Otvoreno o svemu. Aktuelnosti, zanimljivosti i dešavanja u vašoj opštini. Otvoreno o svemu. Dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Otvoreno o svemu. Ove nedelje razgovaramo sa šefom podkancelarije za zajednice u Goraždevcu iz opštine Peć, dakle, gospodin Slobodan Petrović. Želim vam dobrodošlicu još jednom na talasima Radio Goraždevca. Dobrodošli, zahvaljujem na pozivu. Pozdravljam je vas, studiju Goraždevac, i pozdravljam slušalce koji prate ovaj program. Evo, nismo se videli, mogu slobodno kažem, od prošle godine. Imamo dosta povoda da razgovaramo sa vama. Ali ajde da ovaj naš razgovor krenemo time kakve su aktivnosti podkancelarije za zajednice, a ja bih slušalce samo da podsjetim, ukoliko žele da pitaju nešto našeg sagovornika, to mogu učiniti putem SMS-a ili Vibera na 049-659-441 ili putem Facebook strane Radio Goraždevca. Dakle, koje su aktivnosti podkancelarije za zajednice? Ovako, podkancelarija za zajednice i, moram da naglasim, i povratak. Znači, nije samo za zajednice, to ste vi kao voditelj zaboravili, vjerojatno da mi radimo i povratak, jedna ta kancelarija radi na tome. Pričat ćemo i o povratku. Da, bilo je, u međuvremenu od našeg posljednjeg zvaničnog susreta i mog gostovanja u vašoj emisiji, bilo je puno aktivnosti, dosta je bilo saradnje sa vladinim i nevladinim sektorom, i ujedno plus i sa saradnje sa KFOR-om, koja je bila neophodna sa KFOR-om, je posebno bila neophodna saradnja u zadnje vreme, posebno od događaja od hapšenja u Francuskoj, od raznih događaja koji su inicirali taj događaj u Francusku, koje je malo bilo pogoršano bezbednost, i onda smo morali mnogo da polažemo na razgovorima sa KFOR-om, sa KPS policijom, zbog koja je bila dosta ugrožena bezbednost, zbog raznih izjava raznih političara koji su, neko je shvatio ozbiljno, neko je shvatio neozbiljno, ali uglavnom mi smo bili obavezni da to iznesemo i da tražimo od KFOR-a dodatnu bezbednost, što smo uglavnom i uspeli. KFOR i dalje, znači, obezbeđuje ovo selo na njihov način, jednostavno tu mi, ja nemam ni pravo da se mešamo, verovatno i drugi, pošto mi nije naša struka bezbednost, ali oni su za to zaduženi, a njihova je odgovornost za to. Kako ocenjujete upravo tu bezbednostnu situaciju? Evo, imali smo izbore koji su iza nas, pričat ćemo naravno u nastavku emisije malo i dotaći ćemo se i te teme, ali kakva je generalno bezbednost? Evo, pomenuste da KFOR i dalje patrolira, imali smo tokom izborne kampanje neke izjave, tokom hapšenja Ramoša Haradinaja u Francuskoj takođe. Da li se ljudi ovde osjećaju ugroženo? Pa sigurno, znate kako, sve se oslikava uvek na sve srpske sredine. Ja često govorim, ako se nešto desi tamo u Gnjilane, to se dešava, posle to se prebacuje i ovde i kod nas, ili ako se nešto ovde desi, to se i tamo u nekoj srpskoj sredini u Uroševcu ili bilo gde, to se oslikava. Tako da, bezbednost generalno nije loša, znate. Ona je pod kontrolom, bar meni se tako čini, što ne mora da znači da je tačno, ja nisam čovjek tvrdog glava koji će da se jednostavno da se ubeđuje nekoga da je nešto tako, ako možda i nije, ali ja mislim generalno da je pod kontrolom, jer sam vidio da su vojnici KFOR-a vidljivi, što je najvažnije za, po meni, za jednu sigurnost, da osete kada ipak građani srpske nacionalnosti vide prisustvo KFOR-ovih jedinica, u koje najviše ipak veruju, bez obzira na policiju koja je konstantno prisutna tu. Ja lično mislim da građani srpske nacionalnosti više veruju KFOR-u nego KPS policiji, verovatno iz opravdanih razloga. Ali na svu sreću do sada se nisu desili u tom intervalu vremena, znači od hapšenja Ramoša Haradinaja do današnjeg dana nije se desio ni jedan neki veći incident, bar da mi znamo. Znači, možda se desilo neko sitna čarka ili možda neko dobacivanje, tako, a inače ovako nešto fizički, neko zlostavljanje. Bar ja ne znam da se to desilo. Ovo što pričam, znači, na nivou naše opštine, znači, opštine u kojoj mi živimo i, znači, koje podatke mi posedujemo, znači. Kakva je saradnja sa policijom? Eto, pomenuli ste i policiju, dešavalo se mnogo incidenata u prošlosti, imali pomaka u tom pogledu. Ja moram da podsjetim slušalce da smo mi
pozvali bili početkom godine i komandira policijske stanice u Peći da bude gost ove emisije. To ćemo učiniti i u naredne nedelju dve. Ali da li vi imate neke susrete sa njima i šta oni kažu kada je u pitanju, kada su u pitanju te istrage, tih incidenata? Ja lično imam, znači ne lično, nego zvanično sastanak jako često i sa komandirom policije, gospodinom Novom Nikolom, baš oko i bezbednosti, situacije i sve. Ali mislim da to nešto nije, da je to nedovoljno. Meni više treba lično da nemam sastanke, a da je situacija mnogo bolja. Da istražni taj postupak kod policije mnogo kvalitetniji i mnogo bolji. Ja sam uvijek razočaran kad pričam o policiji da nijedan slučaj od 99. pa do današnjih dana skoro nije rasvetljen. Za sve istrage u toku, čak i za najteže slučajeve, nažalost, koje smo imali mi ovde, da se ne posjećamo sada na te najružnije stvari koje smo mi doživili ovde, ali nigde rezultata nema nikakvih. Oni možda polažu ogroman trud. Sve to, niko ne može da kaže da policija ne radi ono, ali rezultata nema. Rezultata nema ni od najsitnijih detalja, kad su neke obične pljačke u pitanju, a ne ove krupnije stvari. Nažalost, takva je situacija. Na svakom sastanku insistiramo, na svakom razgovoru sa njima insistiramo i ja i sigurno i ostali predstavnici srpske zajednice da se poveća broj policajaca, srpskih policajaca u KPS policije. Međutim, od toga i dalje nema ništa. Na konkurse učestvuju srpski i građani srpske nacionalnosti, međutim, neverovatno je činjenica da niko ne može da prođe te testove njihove i to. Znači, da svi drugi mogu da prođe, ali baš građani srpske nacionalnosti ne mogu da prođe. Šta mislite, zašto je to tako? Pa i meni je to neobjašnjivo, verujte da mi je to neobjašnjivo, jer po meni ja drugačije zamišljam taj policijski poziv. Znate, ako je neko konkurisao za policiju, znači on je odredio samim tim kad je konkurisao u Peći da bude policajac u Peći. Po meni je mnogo bolje rješenje kad neko već konkuriše u policiji, da mu se jasno i glasno kaže vi konkurišete u policiji možete da budete raspoređeni i u Leposavić, ali zato i ona iz Leposavića može da bude raspoređeni i u Goraždevac. I mislim da je trenutno možda to rješenje, jer u nekim neformalnim razgovorima, a ti neformalni razgovori su možda jači nego zvanični razgovori, uvijek se pominje postotak policajaca i uvijek se kaže, nama se kaže da u procentu policajaca srpske nacionalnosti ima više nego neki prosjek. Ali taj prosjek, nažalost, on je u severu, a ovamo južno od Ibra nije. I onda smo možda vjerojatno mi zbog toga ugroženi u tom prijemu. To je samo možda jedan razlog, a možda postoji neki drugi razlog. Jednostavno, ja ne mogu i da verujem u taj drugi razlog. Nemoguće je da neko ne može da pretrči 100 metara koliko pretrči tamo neki drugi kandidat. Znači, ali kod njih 15 baš niko ne može da obavi tu fizičku aktivnost ili ne zna gramatiku, ne zna ko je Ivo Andrić i tako nešto. Onda, mislim, jako mi je čudno svi ti konkursi kako se završavaju. Vi ste u nekom proteklom periodu imali sastanke sa visokim i međunarodnim i, da kažem, kosovskim zvaničnicima, bilo je tu ljudi iz KFOR-a, poput komandanta KFOR-a, predstavnika Srba Olivera Ivanovića, razno raznih političara. Kako oni vide nas i situaciju ovde? O čemu ste razgovarali sa njima? Znate kako, sa komandantom KFOR-a, mislim, obvezan razgovor o bezbednosti, što je nama najvažniji zadatak. Ovde je najvažnije. Za Srbe, bez obzira na sve to, najvažnije je bezbednost. Kad se osjećamo bezbedno, s ovim drugim političarima smo razgovarali o situaciji o uzurpiranoj imovini. Znate da je uzurpirana imovina čak po zvaničnom izvještaju OEBS-a da je u Pećkoj opštini najviše uzurpirane imovine srpskih poljoprivrednika ili uopšte srpske imovine, da je najviše uzurpirano i da se tu najmanje radi. Ja mislim da je tu najveći problem da skoro nijedna vlada ne sme da se uhvatio košta sa takvim problemom. Jer znate kako, ako neko uzurpira vašu imovinu, taj ne može da bude neki sitan igrač, da ga tako nazovemo u jednom bukvalnom smislu, nego on ipak ima ili jaku zaleđinu, ili je sam jednostavno jak, taj igrač koji to radi i koji to može. Znači, i ako vlast i dalje ne preduzima ništa protiv njega, znači da je tu onda nešto drugo u pitanju, da je to jak političar ili politika stoji iza njega. I tako da u ovoj situaciji mislim da nijedna vlada nema, zbog toga sumnjam u to da nemaju snage da krenu u obračun sa takvim ljudima. I mislim da bi svaka vlada, pretpostavljam, još neko vreme mogla da pada. Zato je tu potrebna pomoć međunarodne zajednice. Isključivo međunarodna zajednica bi to mogla da radi. E sada, ko to treba da radi? Da li UNMIK, da li EULEX, da li KFOR? KFOR je već nešto drugo, ali
ali ove civilne administracije koje su ovde i dalje prisutne bi trebalo da budu, da imaju veću podršku da bi to radili. Znate, Agencija za imovinu i lica je ipak sastavljena od lokalaca. Ti lokalci svi se znaju i oni ne mogu da budu baš tako, da odrade svoj posao kako bi baš trebalo. Možda bi mogli, ali ako bi imali podršku jaču. A inače, u ovoj situaciji koja se trenutno ovde vidi, gde se svi znamo, Kosovo je ipak jedna mala sredina, gde se skoro svi znamo, ako se ne znamo lično, onda se znamo koja je gazda u tamo nekom gradiću, u nekoj varoši, i tako da tu bez pomoći međunarodne zajednice, tako da. A nama znači puno oslobađanje uzurpirane imovine. Ona nam je potrebna zbog jednog relaksirajućeg života, normalnog života i vladavine prava, a ta sama vladavina prava bi nam donela čak i spontani povrat. Kako ocenjujete, kada je u pitanju ta vladavina prava, poslednji slučaj, imali smo prilike da budemo svedoci toga da je povratnik iz Vitomirice Milorad Đoković dobio pravosnažnu presudu na apelacijnom sudu da mu se vrati imovina, ali je Skupština opštine Peć ponovo glasala da se oduzme. Da li je to pravno normalno, da tako kažem? Pa vidite, vi ste sami zaključili da li je pravno normalno, da li tu uopšte postoji vladavina prava. Vidite problemi koje ima manastir Dečane. Ustavni sud, znači najveći organ, znači koji postoji, znači u, ne nazovemo sada ili u jednoj državi ili uopšte u jednom regionu, znači donio jednu odluku koja još ne može da se sprovede. Pa ako odluka Ustavnog suda ne može da se sprovede, onda čemu da se nada jedan običan građanin kao Milorad Đoković ili Slobodan Petrović ili Darko Dimitrijević? Mislim da je tu, znači tu je taj problem vruć krompir na koji još ne sme ni jedna vlada za krize. Gde je normalna vladavina prava, to ne bi došlo u pitanje uopšte. Odluka suda mora da se sprovede i cijela priča se tu završava. Ali ovako mi svi, tako reći, onda se sve to ispolitizuje. I onda mi gledamo drugim očima, albanska zajednica drugim očima, i onda tu nastupaju problemi i onda malo po malo onda se dotaknu neke druge teme i onda se širi, taj sam sukob se širi i dolazi do mnogo većih incidenata i do problema. Da, ali kada je proces evropskih integracija u pitanju, svi smo svedoci da je i Kosovo deo tog procesa, to je jedan od osnovnih uslova, barem bio u regionu. Šta kaže međunarodna zajednica na to? Pa jeste, znate kako proces evropske integracije... Da li OEBS, kancelarije Evropske unije reaguju na takve stvari uopšte? Znate kako, što je, gde je ovde po meni, lično je problem, zato što oni svi monitorišu, niko ne odlučuje, nego samo monitorišu lokalne institucije koje rade. Znači da su te možda, ja često javno kažem i predstavnicima i kosovskih institucija i predstavnicima međunarodne zajednice, da su neke ingerencije možda još prerano predali u ruke lokalnih institucija. Mislim da je tu problem. E sada nema, međunarodna zajednica nema načina nekako da taj monitoring koji je primetila da se ne dešavaju neke stvari koje ne bi smjele da se dešavaju, nema načina to spreči ili da sprovede to u delo. Jer znate kako da kaznite sad vi tamo nekoga, znači nemate način, sankcije da mu uvedete, koje sankcije, kako, ko će to da sprovede. Znači da još nisu rešene neki problemi ili se čeka neko određeno vreme da se stabilizuje možda politička situacija, pa tek da bi mogli da uđu u sukob sa takvim stvarima koji nisu u skladu sa zakonom. Evo, malo smo raširili ovo prvo pitanje, da se vratimo na samu temu. Rekao ste malo čas na početku da je kancelarija imala zaista dosta aktivnosti u ovom periodu od kad se nismo videli u programu Radio Goraždevca. I čuli naravno na našoj frekvenciji. Na čemu najviše radi kancelarija? Znate kako, evo, rešimo sad, trenutno u posljednje vreme, oko povratka se kasnije dotaci, ali sad smo radili dosta na projektu oko multietničke zadruge dole u Vragovcu, koja ima podršku od UMNIK-a i baš pre jednog desetak dana imali smo posetu iz Njujorka predstavnika UN-a i organizovano sa centralnog nivoa, na centralni nivo, kad kažem, mislim na centralni nivo UMNIK-a, ne na lokalni nivo UMNIK-a, gde su obišli da vide kako funkcioniše ta zadruga i gde su ponudili podršku. To je jedna multietnička zadruga koja, nažalost, nekako nikako nije došla do etar nikoga. Znači, nešto ko da ne postoji, a ona funkcioniše, ona radi
što je jako važno, ona je po meni vjerojatno doprinala dosta pomirenju ovog regiona, lokalnog regiona, jer to koriste i Srbi i Albanci koriste usluge te zadruge. Sad, kvaliteta nivoa je nešto neka druga tema pitanja. Mislim da nije kvalitet i dalje bitan, ali što je po meni najvažnije politička stvar, što sada najnormalnije ljudi traže usluge od te zadruge, znači ne razmišljajući ko funkcioniše, ko je traktorista, da li je Srbin traktorista, da li je Albanac, da li je onaj ko vozi kombajn, koje čak smo bili u situaciji da nekad Albanci traže, nekad dođe onaj Srbin da mi ljušti kukuruz, ili se dešavalo da Albanac dođe ovde, neću da mi ljušti onaj Albanac iz Vragoce, nego da pošalji ti nekog Srbina i tako. Da je to jedan nivo gdje smo znači, pojačali jednu našu saradnju sa komšijama, a znači, što po meni doprinosi bezbednosti našoj i svih ostalih i jednoj normalizaciji života. Ono što sam ja direktno sada, kada je bio prisutan i direktor za poljoprivredu, gospodin Mekdimulje, ja sam i tu rekao, malo mu nije bilo baš prijatno, ja sam rekao da ta zadruga i ceo taj projekat pomirenja ovdje nije naišao na podršku opštinskih organa. Što je meni lično, znaš, malo čudno delovalo, jer dobili smo podršku od međunarodne zajednice, dobili smo podršku od nevladinog sektora, nevladinih organizacija koje su pod kontrolom, znači, međunarodne zajednice, ali od opštine konkretno nismo dobili, znači, od opštine, matične opštine, nismo imali neku jasnu podršku, bar ako ništa drugo, u pisanju projekata ili tako nešto. Kada je u pitanju poljoprivreda, bio je i direktor za poljoprivredu gost naše emisije u nekom prethodnom periodu. Koliko su ljudi ovdje upoznati sa pravima na subvencije za poljoprivredu i ostalo? Vidim da recimo u drugim opštinama ljudi su zaista dosta uključeni u neke te procedure i to im mnogo znači. Mislim da nisu ovdje dovoljno upoznati. Šta opština treba da uradi da se ljudi bolje informišu vezano za njihova prava kada već rade svoju zemlju? Mislim da mora da se radi to puno transparentnije. Mi ovdje, ako ništa drugo, da se mnogo više iskoristi pod kancelarije za zajednici i povratak, da postoji oglasna tabla, postoji radio Vraždovac za sve nove aktivnosti koje radi direktorat za poljoprivredu, da treba da informiše ili radio ili kancelariju preko koje možemo mi da posle toga informišemo farmere srpske nacionalnosti, da koristite subvencije i sve ono što ide u prilog za veću proizvodnju i za jednostavno da jednostavno koriste ovo tržište u Pećkoj opštini, ako ne i šire. Ali mislim da je ogromna neinformisanost dela farmera i da to ne doprinosi sada niti nekim novim kulturama, jer ovdje svi znamo, ovdje su vatili kukuruz, pšenica i sve se s tim završava. I sada negdje udari grad, završi cijelu priču umjesto svih nas i tako. Ali mislim da moramo mnogo više da iskoristimo direktora za poljoprivredu, moramo da izvršimo veći pritisak na njega, da ih češće dovedemo ovdje u Ugoraž, znači da ih dovučemo ovdje, da nam pruže veću pomoć. Evo da podsjetimo slušaoce koji nas slušaju na radiju. Naš gost je direktor opštinske podkancelarije za zajednice i povratak u Goraždevcu, gospodin Slobodan Petrović. Šef, nisam direktor. Oprostite, da ne šef. Sate pogrešno opštinske podkancelarije. Što se tiče izbora koji su iza nas, dakle, kako ocenjujete izborni proces? Šta očekujete u narednom periodu od ovoga što imamo sada posle izbora? Znaš, utisci nisu neki sjajni utisci oko izbora, iskreno da kažem. Bilo je puno problema. Svi smo osetili na svojoj koži sve te probleme, jer ako ima problema moj komšija, smatram da ja lično imam problem. Mislim da nisam, da je veliki, veliki pritisak vršen na sve građane. Ja nisam mogao da vidim razlog do čega se sve to radilo, jednostavno jer kogod da je bio, mi srpska zajednica možda dobije 10 i ništa više. Znači, moglo da izađe duplo još više na izborima da bi mi opet dobili 10, ili da je izašlo tri put manje, opet bi dobili 10 poslanika u Skupštini Kosova, tako da po meni nisam vidio razlog za toliki pritisak na ljude. Mislim, lično, ja ne pripadam toj grupi, ja lično pripadam grupi ljudi, da ljudi treba sami da odluče kome da daju povjerenje, za koga da glasaju.
nisam pristalica toga. Kada kažete pritisak, mislite na pritisak koji je vršen od srpskih institucija na lokalne Srbe ili podršku Srpskoj listi od strane Beograda? Pa uopšte, pojedinci koji su radili to, a plus i nije mi se ni dopalo, verujete, lišta mi se nije ni dopalo ako je srpska vlada odredila da su samo jedni Srbi, da drugi nisu Srbi. Mislim, to je lišto meni smetao sad, oni imaju to pravo, ali od pet lista da oni izaberu jednu, po meni korektnije bilo da su rekli, pozivamo Srbe da izađu na izbor, izaberite vi one ljude koje misle da najviše imaju autoriteta i koji najbolje mogu da vas zastupaju. Možda bi baš ovi isti prošli, znate, znači nepotrebno zbog svega, ali okej, svako ima to pravo, samo ne po meni, nema niko pravo da nekoga ubeđuje da silu primenjuje oko toga. Dešavalo se svašta, ružne stvari se dešavale. Sigurno da nisu svima, neko hoće da prizna, neko neće, ali svi, sigurno svi znamo šta se dešavalo ovde. To je meni onaj jedan gorak ukus, jedan koji nosim posle ovih izbora. I sada evo, sad se sve smirilo, sada svi znamo 10 poslanika su srpski, sada je sve okej. Okay. Može li taj gorak ukus ustima da nestane ili ipak on ostaje prepreka? Ja sam za neke druge medije govorio baš na tu temu, evo i vas da pitam, koliko je to važno sada u ovom momentu? Znate, u ovom momentu mnoge stvari ne zavise ovde od nas, niti zavise od tih 10 poslanika tamo. Znate kako, ovde većinska zajednica donosi odluke, tih 10 poslanika u nečemu, ako su mnogo kvaliteti, ako imaju kredibilitete i nešto, oni možda mogu neke stvari da promene, ali u globalu ne mogu mnogo da promene. Mi smo od toga napravili neku famu, ako bude Čobi, bit će super, ako bude onaj drugi, bit će strašno loše. Mislim, to je mnogo, mnogo, dali smo na važnosti nečemu što neće biti toliko važno. Znate. Evo, vlada još možda neće biti formirana, možda će biti drugi novi izbori. Nešto, opet od nečeg drugog zavisi, opet zavisi od međunarodnih faktora, šta će da kaže. Upravo to sam htio da vas pitam. Zavisi odlučuje o mnogim stvarima o kojima mi jednostavno mi pričamo, a nismo ni svjesni da o tome se uopšte, da o tome međunarodna zajednica donosi sud i odluku. Upravo to sam htio da vas pitam, kada je u pitanju formiranje nove vlade, možda je to i bitnije od toga ko će biti predstavnici Srba u parlamentu, jer od vlade mnogi stvari zavise, naravno, i od novog saziva. Nekako se situacija nije iskristalisala tu, kao što smo mislili. Šta vi očekujete i koliko će to biti važno po našu zajednicu? Mi smo sada u problemu, stvarno smo sada u problemu, ko srpska zajednica. Prvo, nešto, još se ne zna tačno ko će da formira vlada. Znači, kogod da formira vladu, on će vjerojatno da ponudi Srbima dva ministarstva. Mislim da više neće sigurno da ponudi mnogo dva, jer samih 10 poslanika već vas ograničavaju da mi preko dva ministarstva nećemo dobiti. Sad, koja ministarstva? Obično radimo na ministarstvu za povratak i zajednice. Sad ovo drugo, sad smo držali ministarstvo za lokalnu samoupravu, možda će nam dati ministarstvo za socijalni rad. Tu se vrtimo, znači između ta tri ministarstva mi se vrtimo i potpredsjednika vlade. Ali imali smo primjer sada, u prethodnom mandatu, koliko su se nekad pitali naši uopšte poslanici da su mogli da donose neke odluke, ko odluka, ko što je oko Trepče, ko oko toga, koliko su jesu mogli da spreče, nisu mogli da spreče. To je činjenica, koliko god su oni bili svi protiv toga, svi mi ko Srbi smo protiv nekih odluka, ali mi to ne možemo da sprečimo. Ko što nismo uspeli, znači u parlamentu da sprečimo, nismo uspeli na vladi da sprečimo. Koliko ćemo i dalje oko nekih odluka uspjeti da to sprečimo, da ne dozvolimo. Podignut ćemo dva prsta protiv, ali da li je vaša dva prsta dovoljna za to? Ako mi ne obezbedimo podršku međunarodne zajednice oko nekih izuzetno važnih stvari, onda ta naša dva prsta neće mnogo odlučivati o tome. Neće sprečiti neke stvari. Tako je, vidjet ćemo šta će se na tom polju dešavati u nekom narednom periodu. Da se vratimo malo na neka lokalna zbivanja i teme. Kada je povratak u pitanju, kakva je trenutno situacija, ima li novih povratka, ima li tu nekih novih šansi za povratak, kako tu stoje stvari? Tu su konkretne stvari, znate, mi sad ovdje imamo trenutno predodobrena tri projekta za tri porodice, za povratak tri porodice. Znači, to je, tako reći, skoro završeno, ovi izbori su to trenutno sprečili. Tri porodice kojima treba da pravimo tri kuće u Beogradu su.
Ne bih da pominje imena, jer kad pominje imena, onda posle to već se pokrene neka druga hajka i nešto drugo, onda tako da, da ne bi izazvao neke komentare negativne, nepotrebe. Mislim, za mene su tri porodice, za mene tu lično, po meni predstavlja uspeh, ako neko uspe da napravimo tri kuće. Pre nepunih 15 dana bio sam sa radnom grupom u obilazak raseljenim licima u centralnoj Srbiji. Obišli smo puno porodica. Obišli smo 25 porodica srpske nacionalnosti i dve porodice romske nacionalnosti. Neke porodice su ispunjavali kriterije za povratak, neke porodice nažalost nisu. Ja, koji ja problem imam oko toga? Imam problem sa kriterijima. Kriterijimi su, meni lično se ne dopadaju ti kriterijimi, ali ja hteo nekto, mi moram da radim u kriterijimi i onda kad vi ispunjavate onu listu, vi dođete do toga i onda kriterijim kaže to ne može da prođe i vi ste tu nemoćni. U čemu je problem? Problem je što deo raseljenih lica srpske nacionalnosti umeđu vremenu za ovih 18 godina je nešto stekao u centralnoj Srbiji tamo. I sad ako on ima neku imovinu tamo, on gubi pravo na povratak. Mislim, gubi pravo na beneficije, znači na povratak niko ne gubi pravo, ali mi ne možemo da mu pomognemo, nego on može sa svojim sredstvima da pravi nešto. Ali sad, znate kako, pa niko za 18 godina nije mogao da živi tamo u nekoj štali, na ovo more, nešto umeđu vremenu da naprave. I to je onaj osnovni kriterijum koji, ako budemo uspjeli, a imamo neko obećanje od aktuelnog ministarstva, koje se i dalje funkcioniše do novog izabrala, da pokušavaju da taj kriterijum promene. Drugi kriterijum koji meni se i dopada na kraju krajeva, meni to ne smeta, ko je prodao imovinu ovde, da njemu ne možemo da pružimo beneficiju. Lično jesam za taj kriterijum i da ostane. Znači, ipak, ako je neko prodao imovinu, a sad mi da mu pravimo nešto ponovo ovde, mislim da to nije ni korektno prema ljudima koji žive ovde i koji planiraju budućnost ovde. Znači, tako da. Od ovih 25 porodica koje smo mi obišli tamo, pa oko desetak njih ispunjava kriterijume, znači za povratak. To su porodice, znači, kad pričamo o povratku, pričam na nivou opštine 5, znači. Sam ja član opštinske radne grupe, opštinske podgrupe i plus sam član za pri grupi za povratak, pri ministarstvu za zajednice za povratak. Znači, kompletno sam upućen oko toga i da maksimalno tu radimo. Imamo neke dobre slučaje u samom gradu. Ja lično sam zainteresovan, volio bi lično da se ostvari povratak u samom gradu, jer to bi mnogo značilo za povratak posle i za ruralne sredine. Ima li šanse da se ti ljudi vrate? Pa imamo, što je najvažnije, što imamo zahteve za to. E sada, tu se vraćam na ono na početku, uzurpirana imovina. Ljudima u gradu je uzurpirana imovina. Nije svima, ali jeste mnogima. Znači, jeste mnogima. Pa imamo problem sa neraščišćenim imovinskim odnosima. Između nas samih, između porodice, što opet stvara problem. Jer vi znate, ne možete vi da pravite nekome kuću, a ne znate čija je imovina. Znači, sada tu da dižete kuću i, znate, mora da su jasne stvari. Ili bar ti ljudi kojima treba da pomogli da imaju saglasnost od, ostavinski saglasnost od ljudi koji dele tu imovinu, da može taj neko povratnik da pravi tu kuću. Tako da tu sada postoji šansa, imamo neke dobre slučajeve. Mislim da će oni sigurno da prođu u samom gradu. Imamo i kandidate, imamo i ove, znači za Belopolje, za Ljevošu. Imamo neki su tražili isto povratak u Sigu. U Sigu, ovamo imamo problem sa ovim selom Naklom. Tu nam nije još čista situacija. I bi pa kad donesemo odluku da se vrate, onda posle oni neće, pa posle ponovno tako se vrtimo tu u krug neki. Znači, sa baš porodicom Koričanima i tako, znači, tako, jednom smo dobili Koričanima, kuća se pravi, pa je on odbio, nije hteo, posle kaže, ne, zašto ja kao predstavnik sela, da se meni pravite, a ne pravite drugima. On je tu ispao korektan, ali mi ništa nismo radili, bar taj početak smo mogli napravimo sa njim, pa posle toga, on je posle to odbio, a malo sredstva, malo možda i druge stvari, nismo mogli da donesemo odluku da si drugima napravi. Znači, ja lično kad bi da imam sredstava i da sam ja gazda svega toga, sigurno bi se radilo mnogo više, ali znate kao, tu imamo povratak i bošnjačke zajednice, i romske zajednice, egipćanske, tako da svi hoće, znate kako, negde mi smo imali problem, kad smo se uhvatili toga, bili smo pod Gricu, naša komisija je bila da obiđe, da vratimo romsku zajednicu, smo obišli tamo na ikoni, kako se zove, ne tamo, njihov centar tamo, i oni tamo izuzetno dobre uslove imaju.
Ne pa da im napravim da se vrate. U stambene zgrade su napravljene zgrade stanovi, najnormalniji stanovi sa uslovima, evropskim uslovima, znači sve to. Sada kad smo im bili tamo, mi smo imali problem što smo otišli kod njih tamo, da ih ubeđujemo da se vrate. I oni ljudi niko nisi da razgovara sa nama od njih. Znači, ja se sa ovom kasjerom, sa Novogorskim, kažem šta radite ovo sad, zašto je očemo sad. Pa ne, kaže, ovde je stav i naše vlade, ono sve da se oni vrate, da nemamo raseljena lica. Pa napravili im zgrade, jako kvalitetne zgrade. Mislim, u tom slučaju upravo, mislim, meni jako bilo čudno. Znaš, on je skupio naše desetak tu njih koji su došli na silu. I onda u razgovoru koji sam ja razumio sa njima, on kaže, bežimo od ovih, ovi će da nas vrati na Kosovo, kaže, nećemo tamo, no to je a vratno veća politika možda Evropske unije ili same vlade Crnogorske da vrati. Da, svakako je teško ubediti ljude koji već imaju dobre uslove da dođu i da počnu od određen period, da iako su romski, oni pripadnici romske zajednice, oni vjerojatno, koliko sam primetio, ne znaju albanske, ne znaju ovo, znači već su, znaju drugi, neki drugi jezik, rastuju sa nekim drugim jezikom, u drugim uslovima, drugi sistem vrednosti, drugo sve, znate i kako i onda. Tako da je, ali povratak i dalje funkcioniše, funkcionisat će povratak zahvaljujući Evropskoj komisiji koja je odobrila 10 miliona evra za povratak. To je u kom periodu? Tri godine, period na tri godine, dok se potroši sredstva jednostavno. Jako ubrzamo, možemo da i potrošimo za godinu dana, ali to ubrzanje, znate kako, meni lično odgovara, ja radim u opštini, pa znate kako, ja ako nemam taj projekat, neću dalje da sam da radim, ali ovi koji rade za međunarodnu zajednicu, ako ubrzaju da potroše sredstva, onda prekidaju ugovore. Uprkos tim nekim sredstvima, da tako kažem, nema organizovanijeg povratka na terenu. To su više individualni slučajevi, porodice, nekoliko porodica. Kakva je razlika između tog nekog organizovanog povratka koji se dešavao ranije i recimo povratka kakav je danas? Mi vidimo trenutno u opštini Istok se jedna grupa ljudi vratila u jednom selu, dakle, pored Istoka. Oni danas su maltene ostavljeni tamo, nekad ih poneko obiđe, ali ne postoji želja da se podrži tako, recimo, organizovaniji povratak. Znate kako, nema, tu je, organizovanog povratka više ne postoji, znači, zvanično nema organizovanog povratka. Znači, i sada je tu problem, koji je tu problem i ko je napravio taj problem da više nema organizovanog povratka, ja stvarno ne znam, znači, u cijeloj toj prebacivanje ingerencije sa jednih na drugi. Znaš, ali ja mislim da se to desilo kada je Umnik završio sa svojim ingerencijima maksimum. Znaš. Dok je bilo Umnika, bilo organizovano povratka. Znači, tada nije moglo da se desi neki individualni povratak. Mislim, to samo tamo gde se bili 100% sigurni, znaš, zbog bezbednosti i sve. I sada organizovano povratka nema. Mi smo pokušali prošle godine da nešto uradimo sa Pištanom. I tu sam imao dobru podršku i ministarstva, imao sam podršku i opštine i međunarodne zajednice. Ali i kad smo otišli u selo Pištanovo, koje je ispod Goraždevca, da razgovaramo sa predstavnikom sela Pištana, on je prihvatio odmah, rekao, kad su ti došao stvarno, znači, pokazuje maksimalno poverenje kod mene, tako da čak i predstavnici ministarstva i međunarodne zajednice nisu mogli da veruju šta mi čovjek kaže, slobodno ti slobodno ne dovedi koga hoćeš, kada imamo poverenje, kaže, nije pravo. Ja sam onda nakon toga otišao baviti razgovor sa ljudima iz Pištana pod centralnoj Srbiji, gde on njih je prihvatio, pa smo organizovali idi vidi posud, njih 12 porodica smo doveli tu. Međutim, nakon toga niko se nije odlučio. Nezapamćena poseta, nezapamćena nas je poseta idi vidi, se desilo u Pištanu da su izašli građani. Stanovnici Pištana izašli sa rahijom, sa cigaretama i dočekali su raseljena lica. To nismo nigde doživjeli, bar ja nisam lično doživao nigde. Znači da tako neko baš hoće, znači prijemna zajednica, tako, obično uvijek prijemna zajednica skeptična prema povratnicima. Ovde je bilo otvoreno, su želeli da se vrati, zvali su komšije, vratite se, tu smo, i mi tu nismo uspeli da vratimo. To verovatno ljudi koji su raseljeni nisu imali velika većina njih prilike da doživi, ali možda nije recimo vaša nadležnost i to, ali šta recimo u mestima kao sa Srbima u Ljubuždi, malo čast ih pomenuh, kada odluči da se vrati recimo tako desetak, petnaestak ljudi, Znaš kako tu, ja ne bi malo, znaš, tu sada da prodajem neku veliku pamet, tako nešto, znaš. Mislim da mora se dogovoriti oko takvih poseta sa nekim da se ipak popriča, jer ovako ne iđete na otpor.
Da, u Suvoj Reci smo recimo imali proteste protiv povratnika. Da, znaš, onako, vi morate da pripremite povratak. Ako hoće da uspe, a inače vi ko povratak u Ljubuđe, to možete da odradite, ali koliko će onda uspjeti? Jer znate kako, vi ako dovedete čoveka, ipak treba nešto da mu garantujete. Ipak treba deo, bar bezbednosti, deo. Ne može da mu garantujete da se nakon da ga ljubi kad dođe i da mu da aplauz, ali nešto. A ovako ga dovučete, ga nekako ga ugunete u neke probleme i starta. I ta priča posle se proširi, loša priča. I onda neki drugi odustanu, koji su možda ozbiljniji za povratak isto, odustanu zbog takvih priča. Znate kako? Ja da sam tamo negde pa čujem šta se dešava sa ljudima iz Ljubuždje, pa čak i zašto vidiš ono nešto ono nesigurno totalno. I još da dovedem porodicu, pa mislim da je opravdano da... Ali zašto da pravimo mi takve slike nepotrebne? Znate, ajmo da idemo na bezbedno mesto, ajmo da ojačamo sredinu Goraždevačku, ajmo da ojačamo Ljevošu, šta znam, Belopolja, takve sredine, da već ima povratka, da ima pristup ambulanti, da ima pristup školi. Znači, to nam je osnovno. Znači, evo sada mi imamo ovde slučaj jedan, znači, iz Pištana, koji ćemo, ja se nadam, uskoro početi da pravimo kuću, znači, on će tu, kupuje plac u Goraždevcu, pravit ćemo mu tu kuću, i on će, imat ćemo pristup, njemu je unušić i neko pristup školi, ambulanti, znači, i tako da su to one osnovne stvari koje moramo da im pružimo. A ovako vi ga ubacite, što da mu radimo, mi se okažete u Ljubožnji ili tamo nekoga stavite u Naklo. Imali smo slučaj, da se nadovežem, jedna gospođa je tražila da se vrati u Kruševac, to je selo pored Obučaka tamo. Mislim, toliko ubedljiva bila, znaš, ono, znaš se sad obi, ne znaju ni da je to Kruševac, znaš. Ja kažem, čak je... To je prema Dečanima, je li tako? Ja znam da što je prema Barana. Granići se sa opštinom Dečan. U pravcu Barana, znaš tamo, to ti je Ljub Baranski, tako zvani, znate. Sve ja kažem, znaš, ako gospođe, vi da živite tamo u Kruševcu, znaš. O da, što da ne, znaš. Ja kažem, dobro, ja znam da je to pored Obučaka, znaš, ona, a ti znaš ne, pa rekao, znam da je to, rekao. Rekao, i šta, da te drne srčka, sam uveče, mi uvjetru čujemo da se umrli, šta? Kako da ti pruži pomoć, nema nikog, ja nemam ništa protiv da se vratiš, ali se vrati tvoja porodica. Pa ne samo ja bi se vratila, mislim, stara žena da se vrati u šumu, a Dubčak je šuma jedna, ne znam da si imao prilike da ideš tamo. To se od Raušća, pa ide se levo, pa dole, pa to ti je. I sada ona, znaš, ispunjava neke kriterije, ali kako vi da vrati, da bude mi odgovoran. Ne postoji bezbednost. Ma ne postoji ništa tamo. A da ništa ne postoji, znači nema infrastruktura, nema ništa. Možda je napraviš kuću, da napraviš bunar za vodu, ono, nešto tako, ali uglavnom, ali ne ovo drugo, od čega se da žive kako i treba. Treba svako jutro, kada da šute, ubio je neko ili je umrla ili je nešto se desilo. I uglavnom tako da, mislim, nisam ja za tako, ja sam za povrtak, sigurno mnogo više, ali tamo gde možemo, ajmo jednom gde možemo da ojačamo sredine srpske zajednice, da se ojačaju srpske sredine, znači tu. A ima zainteresovanih i da iskoristimo to. Mada ja moramo malo pozitivnije da pričamo i o tome. Znači, mislim da bi tu dobro bilo da se umeša i srpska vlada i srpski predstavnici oko samog povratka, znači i oko pričanja malo lepših slika. Jer ako pričamo sve negativno, onda nećemo vratiti nikoga. Biće prilike da razgovaramo i o tome. Ja se nadam da nas i raseljeni putem interneta prate, s obzirom da se ova emisija uživo sluša na internetu, a kasnije će moći i da se pogleda. S obzirom da se bližimo kraju emisije, šta biste kao šef podkancelarije opštine za zajednice i povratak poručili našim slušalcima? Pa ovako, pošto se ja bavim, tako reći, ova naša kancelarija, ja sam tako reći svaštara. Znači, sa svim se bavim, svim mogućim što utiče na ovaj život ovde. Vi ti sami, znači, eto, pre dva dana sam zajedno sa gradonačelnikom Peći, gospodinom Lađerijem, obišao izvođenje rada ovih ulica koje će da se asfaltiraju i sve. I tog dana, što mi je žao, su se tog dana neki građani naši setili, joj, pa i meni treba ulica, i meni treba ovo, znaš, ono, znaš, nekako. To se uvek setim u zadnjem momentu kad se već potroše sredstva, kad se sredstva već isplanirana, i onda jako teško možete vi da intervenišete, znaš. Mislim, mi nismo, ja otvorim što kažem, da nismo dovoljno iskoristili gradonačelnika, koji je bio zainteresan da mnoge stvari da ovde, znaš. Ali ne možete ni vi sve, ne pravdam kancelari, ne pravdam mene, znaš. Ali ako i vi nemate neke zahteve, vi nemate, znaš, onda nekad vam ne pade na pamet, nekad jednostavno. Koliko je bitna inicijativa građana? Najvažnija inicijativa građana za neke ideje. Pa ja kažem,
Verujte, evo 10 godina deo građana govori o nekom sistemu za navodnjavanje dole kod Bistrice, znači, da ga nazovemo, da šta. Je li nekad neko došao, recimo, 20 ljudi da potpiše inicijativu da pokrene? Neću da im pominim imena, vađe se da se prepoznaje ako glede ovu misiju, ako je slušao, odnosno. Sam rekao, sastavite se, potpišite, vi potpišite vaše ime i predsjedno, jer neću da sutra dođe izbjaš Radova i vi ga najurite. I taj izbjaš Radova, zašto bi došao u neprijatnu situaciju, a vi ste tražili mene. Hoćete da verujete da još nikad nisu došli da daju konkretno, potpisao Slobodan Petrović, da, jesam da se napravi ta brana, jesam da se napravi taj sistem za navodnjavanje, jesam to. Verujte, još nema šansi. Ja ne mogu, znači, da ubedim svoje graje koji dolaze kod mene. Traže to, ali da potpišu neće. Čega se boje, ne znam stvarno. Dakle, zaključak ove emisije je da građani treba više da se obraćaju pisanim zahtjevima, inicijativama bilo koje će koga. Potpisati. Ne želim da budem ta tenzija, treba samo preko mene, ako ne posle mene potop. Da, ali vi ste kancelarija za zajednicu. Da, okej, okay, ali neke iskoristite i kancelariju, neke iskoristite i svoje veze koje imaju po gradu, ako imaju, neke iskoristite odbornika, mi imamo i odborniku. Tamo. Znači, sve neke iskoriste te mogućnosti za rješavanje nekih svojih problema. Mi smo ipak jedno selo, poljoprivredno selo koje treba mnogo više da obratimo pažnju i nama treba i sistemi za navodnjavanje jednostavno. Znači, to je nama najosnovnije, fabrike niko više neće nama da otvori. Ali ajmo da se vratimo na njivu da otvorimo radno mjesto na njivu, a na njivu možda otvorimo radno mjesto ako napravimo sisteme za navodnjavanje. I bez toga nema nikakvog uspjeha, nema ništa. Znači, tako da bi to otprilike bio neki zaključak. Meni, znači, ponovo kažem, ne forsiramo, nego pričamo o kancelariji, ne pričamo o sebi lično. Neka meni zaobiđe na kraju krajeva. Ja sam pod kancelarijom, neka kancelariju peći tamo isto koje isto će da ih prihvati sigurno, sve. Mislim, nikome nije prijatno da te neko zaobiđe, ali ja kažem, ako i to njima problem, ja nemam taj problem. Našim građanima samo neka okej, okay, daj da nešto uradimo u interesu svih nas. Nama lično bilo je zadovoljstvo da razgovaramo ovih 40 minuta sa vama i nadamo se da ćemo se opet čuti na talasom. I meni je zahvaljam Radio Voraždicu i na korektnosti i na svemu, želim vam uspeh u daljem radu. Hvala vam još jednom što ste bili naš gost, dakle bio je to Slobodan Petrović, šef podkancelarije za zajednice opštine Peć u Goraždevcu, za zajednici i povratak, da budem precizan. Zahvaljujemo se i našem provajderu SPI Plus za tehničku podršku, emitovanje uživo na internetu, ali i tehničkoj podršci generalno. Hvala na pažnji, reprizu emisije možete slušati u nedelju na talasima Radio Goraždevca od 16 časova, a na internetu je možete pogledati već tokom dana u video formatu. Hvala vam još jednom, ostanite na 102.5. Prijetno. Otvoreno o svemu. Aktuelnosti, zanimljivosti i dešavanja u vašoj opštini. Otvoreno o svemu.